Prodi si ti više do sad. Poslovne obveze i imam jedan ogromni problem. Šta je? Bože, izgledati neću moći biti kum. Molim, zašto? Zvali su me sad iz Zagreba, hitno se moram vratiti na posao. Nekakva je tamo ozbiljna kriza, velika je frka. Uglavnom, ako se ne vratim, dobit ću otkaz. Čekaj, reci mi nešto. Šta se događa? Ha? Reci mi, je li to zbog ovog ministra? Ajde, reci. Andrija, ja radim za tajnu službu. Pa što? Zato te to i pitam. Bože, žao mi. Pa znam. Ne ljutim se, ja, žao i meni. Stvarno sam htio da mi budeš kum. Znam. Mislim da imaš idealnog kandidata tu kod tanjura s čvarcima. Ja? Tom? Neću sigurno naći bolje kumu. Tomu, evo ti prstenje, budi pažljiv i spremite usako da ne bi izgubio. Oprostite mi, ljudi, žao mi, ali ja zbilja moram ići. Je li neko zna gdje je Petra? U sobi kod babe. Ajde, sretno. Sretno. Mark! Znači, šta bi mene moglo spriječiti da ne budem kum? Dobro, Tomo, evo ja te onda moram prvo pitati, jer ti meni uopće želiš biti kum. Pa ti se šališ! Pa dođi ovamo! Ovo mi je najsretniji trenutak u životu. Stekao sam sina i kumče u isti čas. Ne razumijem. Ma dođi, kumu i tati, sine moj! Jao, što su slatki!